Niko od nas ne ide. Žao nam je, Torakse. Jak ne razumem, ovo poni šala? Ne, vraćamo se u školu. Kako? Ne možete ni da uđete tamo. Škola opet počinje. Ko se drznuo da ukloni moj katanac? Ja sam upravniče Nejse i ljubazno vas molim da se pomerite, u suprotnom časovi će kasniti. Časova neće ni biti. EOU je reklo svoje i niko neće proći. Jak prođe ako jak hoće. Ovo je za više dobro. Škola je bila neorganizovana, nastavnici neobučeni, a ti opasni i nepredvidivi učenici su ugrozili živote ponija. Pokazat ću ti ja nepredvidivo. Začekajte, molim vas. Sigurna sam da princeza Twilight Sparkle ima dobro objašnjenje za sve ovo. Ima. Tačno je da moja škola prijateljstva nije dobila odobrenje EOU. Gledajte, rekli je to bez onog iz oka. Onda to i nije škola. To nije EOU škola. To je škola prijateljstva. Sa sopstvenim pravilima. Valjda ja znam. Ja sam ih napisala. Ovi učenici su me podsjetili da je prijateljstvo posebno, pa i način na koji predajemo mora da bude tako jedinstven. Moja škola će sve raditi drugačije. Dozvoljavanje svim ovim bićima da pohađaju školu, menjanje pravila zbog njih, to prosto neće uspeti. Čini mi se da se sećam da su zemaljski poni, jednorozi i pegazi radili nešto slično. A vi? Obećavam, upravniče, moja škola će pomoći da zaštitimo Ekvestriju. Ili da je uništi. Kako će ova škola biti drugačija nego prošli put? Nova škola prijateljstva je pravi dom za sve. Učimo se poverenju. I šta su zabave? Prijateljstvo nas veže. Od svega jače je spojite kopita. U ruci kopito, krilo, kanđa, A nad baštom leti grifon. Hipogrifi oko nas i vrata otvaramo baš svim stvorenjima. jedan jaknu, dvaju